Ona bije za medalju. Sve su mi medalje na svoj način drage. Ali izdvojila bih možda svetsko zlato 2018. Jedna je od najjačih devojaka u Srbiji. Sam stvarno najjača žena u Srbiji. Šalim se. I na svetu. Ovaj tatami zna formulu za njen uspeh. Pa za mene je ova sala život. Ja sam ovde već 20 godina i ceo svoj život sam provela ovde, trenirajući, pripremajući se za velika takmičenja i za život. Kiza Mizuki ima Vaši Geri. To su njeni aduti. Kiza Mizuki ima Vaši Geri, Mai Geri. Mai Geri, to znam. Da, ima Vaši Geri, Urama Vaši. Urama Vaši. Da, ali to niste videli, to nisam demonstrirala tad kada je mogao da se vidi. Čaku Zuki. Šta je Čaku Zuki? Udarac rukom u telo. To demonstrirate redovno. Redovno, da. Ja samo znam da kažem Ichini Sanshi. Da, to je brojanje na japanskom. To je brojanje na japanskom. 1, 2, 3, 4. Ichini Sanshi. Od mene dosta. Da, dosta, dobro, super. Dobro si pripremljena, mogu ti reći. Prvak države, Balkana. Dvostruki prvak Evrope, sveta. Olimpijski šampion. Najveći pritisak koji sportisti, pričamo u ime sportista, jesu ta očekivanja. Jovana Preković, šampion za čiji je karate kriv jedan crtani junak. Kako se iz sela Misače stiže do zlatnog vrha Olimpa. Teško, teško, ali je moguće, s obzirom da sam ja od svoje pete godine u sportu. Nekako sam gradila sebe zajedno sa Roksandom i celom ekipom koja je bila tada kada sam bila mala. Dešavale su nam se situacije da imamo takmičenje pa se zavemo. Bude veliki sneg i mi ne možemo da izađemo iz Misače zato što je to jedno selo blizu Aranđelovca i onda smo morali pešaka da izlazimo iz grada da bi otišli na takmičenje. Tako to je jedna od stvari koja se dešavala meni u toku ovog procesa celog, ali kažem vam sve, ako verujete, ako se potrudite i ako vidite sebe negde gde pripadate, onda je sve to moguće. Niste u takvim trenucima pomišljali da odustanete? Bilo je trenutaka. To je bio taj, da kažem, senzitivni period, peti, šesti razred, kada sam imala veliku krizu, gde sam se dvoumila da li ću da ostanem u karateu i da li ću da treniram rukomet, jer sam imala jednu lepu ponudu, jednog finog i dobrog trenera. Međutim, nekako otac je to odigrao glavnu ulogu, da kažem, porodica, koji su me usmerili ka karateu i rekli mi da ja u stvari ovde pripadam. Tačnije, lepo su mi objasnili i onda sam se ja, naravno, opredelila za karate i nastavila da treniram. Rekla bih da nakon svih ovih pobjeda koje stoji iza mene, više su mi se nekako teže stvari dešavale nego lepe. Mislim da je ceo period lep pre tih pobjeda. Težak ali lep, ali nakon pobjeda onda shvatiš da si došao do nekog, da kažem, maksimuma i onda
kao šta dalje, šta ćemo dalje. Tu su te neki teški trenuci gdje sam ja učila, ali šta sam naučila, da uvek treba zadržati tu svoju veru i znati ko si. Sjećate se svjetskog prvenstva u Madridu 2018. godine. Zašto ste bili posle toga nesrećni? Pa zato što od malih nogu trener je pričao vi možete da budete svjetski prvaci, vi možete da budete svjetski prvaci. Ja sam verovala u to, mi možemo da budemo svjetski prvaci. Dođemo do trenutka kada mi postajemo svjetski prvaci i onda shvatite da ste vi to postali i onda šta dalje? Jer u mojoj glavi olimpijske igre nisu postojale, jer mi nikada nismo pričali o olimpijskim igrama, jer karate nikada nije bio olimpijski sport. Međutim, nakon toga ti shvataš da si ti ispunio neki svoj cilj, a imao si 22 godine i onda sada treba da prevaziđeš tu da kažem, barijeru i da se popneš jedan malo viši stepenik gdje te čekaju olimpijske igre i same kvalifikacije za olimpijske igre. Tako da je meni posle toga nisam mogla da se uopšte pronađem jer mislim da nisam ni bila zrela za taj uspeh, da kažem emotivno, ali sam se izborila kroz tih 6 mjeseci, sam se trudila, išla na takmičenja, bez obzira koliko mi je bilo teško. U jednom trenutku sam imala situaciju kada sam rekla ja ne mogu ovo više i to je bilo baš na jednom takmičenju gdje sam rekla ja gubim prvo kolo posljednjih 5 takmičenja i rekla sam ako sad izgubim to je to, nema šta više dalje zato što vidim da ne mogu da prevaziđem, idem na takmičenja, trošim svoje vrijeme, radim, a ne vidim rezultat. Međutim, desila se tada situacija da je ta devojka mene povukla u repasaž i da sam ja osvojila 3. mjesto na tom takmičenju i opet je to za mene bio neki znak gdje treba nastaviti, gdje treba se boriti i znak da ja ipak mogu da stignem do Tokija. Moja Ivančica, moja ljubimca, vočice, vočice. Kada ste rešili da verujete? Pa ja verujem od svoje 5. godine. Ja sam uvek pričala, nekako ja sam uvek vidjela sebe. To što je Roksanda, kada smo bili mali, pričala vi možete da budete svjetski šampioni, vi možete da budete pravi šampioni. Ja sam nekako to sebe vidjela. Sve što ona je pričala, ja sam sebe vizualizovala i vidjela i uvek sam mi govorila i pokazivala da ja to mogu. Njen talenat sam jako rano otkrila u jednoj grupi od 100 dece kada sam krenula da radim uopšte kao trener karatea u svim aranđelovačkim vrtićima. Završava se taj period vrtića, ja treba da otvorim svoj klub, dolazim u sportski centar, počinjemo, formiramo klub i sva ta deca prelaze iz vrtića, dolaze kao prvi članovi karate kluba Knjaz. I međutim, nema Jovane. Nema ni Jovane, ni Jelene, ni njene sestre. I ja, koja nikada u životu nijedno dete nisam pozvala da dođe u klub, da se vrati u klub ili tako, nisam jednostavno nikada to uradila u svojoj trenerskoj karijeri, osim u tom u slučaju Jovane. I nađem na nekim papirićima malim koji su oni popunjavali ovaj broj telefona, fiksni, i pozovem, dobijem, ne znam ni koga ću da dobijem, dobijem selo Misaču, to je selo koje je tu par kilometara od Aranđelovca, dobijem baku i deku Jovanine, porazgovaram sa njima i oni su tada u tom periodu Jovaninog života vodili računa o njoj i porazgovaramo posle kratkog razgovora. Oni su mi rekli da im je teško da voze, da imaju puno obaveza, ali da ako ja smatram da Jovana treba da dođe, da će je rado dovesti. Od tada Jovana ne znam da li je preskočila jedan trening u životu. Činjenica je da je za sve ovo što se dešava u stvari kriv jedan crtani film, je li tako? Jeste. Crtani film Zmajeva kugla i glavni lik Goku koji je odličan borac i koji ima svoj čarobni oblak i gdje samo on može da stane taj čarobni oblak i
zato što je jako čist i ima zdravo i čisto srce. I nekako je on mi je bio motivacija kada sam ja bila mala, jer to mi meni bio omiljeni crtani film. I ja sam nekako vidjela sebe uvek da ja posjedujem to što on ima. A ne samo te borilačke sposobnosti, nego taj neki, kako bih nazvala, nešto čisto što on ima u sebi. Ja sam vidjela sebe tako i uvek me nekako i on vodio da bude, da ceo put bude čist i pravedan. Specifičan je kimono koji imate, imate zlatni vez. Ko to može da ima? To može da imaju samo svjetski šampioni. I ja sam jako srećna što sam uspjela da zadržim, da kažem, da nosim to breme i dalje. Dva puta. Dva puta, da. Nastavit će se i dalje. Nastavit će se. Ajmo sad jednom ozbiljno. Ajmo, jako ozbiljno. Omiljeni udarac je ruka, Kizame Zuki se zove, ručni, i Mawashi Geri. Šta je Mawashi Geri? Da, Mawashi Geri je udarac nogom u glavu. Da, to sam mi omiljeni. I tu sam pravila dosta bodova kad sam bila na ovim prethodnim takmičenjima, ali i da kažem čišćenje ili bacanje mi je jako zanimljivo. S obzirom da sam sa svojim kondicionim trenerom koji je judista, Draganom Atanasom, trenirala dosta i vežbala judo. I nekako smo prilagodili to, te tehnike da iskoristim ja za svoj sport, i donosilo mi je jako dosta bodova i u ključnim situacijama sam imala te momente klinča gdje sam uradila čišćenje i gdje sam, da kažem, na neki način poremetila protivnica. Jelena nije neko koga možete lako da ga skenirate. Jovana je kreativna. Njena glavna odlika jeste njen karakter. Znači, ona na svako takmičenje odradi drugačije. Ono što je zanimljivo jeste da Jovana radi iz oba garda, i levi i desni garda, radi sve nožne tehnike, čak i one za koje fizičkim predispozicijama nije, da kažem, nisu dominantne, ali taj tajming koji Jovana ima i ta pravovremenost kada ona to upotrebi, na kakav način i iz kakve situacije, je nešto perfektno, što svi znaju, a opet osvaja tako poene. Ne znam šta bi vam rekao. Morali bi da probate. Ili ima neki povreda? Pa kako, kad? Desi se prelom nosa, ali sve je to sport. Znači, vama je Jovana povredila nos? Pa nije nama, meni. I šta je rekla? Joj, pa što si spustio gard? Kao, to je do tebe. Pa rekao, okej. Radim na osjećaj i onda kad uđem da se borim, onda ja vidim u protivnici, osjetim njenu energiju, kako ja mogu da je pobedim. I danas sam shvatila, skoro sam gledala prvenstvo svijeta, finale, i shvatila sam da u stvari one znaju isti karate kao i ja. Nema tu sad neke velike razlike, ali u stvari glavna stvar je taj mentalni sklop jednog sportiste. I moje mišljenje da sam ih ja sve na taj mentalni sklop, da kažem, raznosila. Eto, tako bih rekla. I ja sam prije olimpijskih igara osjetila njih, ja sam osjetila, morala da osjetim strah njihov, morala sam da osjetim da oni me ne moraju da poštuju i pre nego što smo otišli tamo. I onda sam ja na taj način postavila neke stvari što se tiče same borbe, da kada odem tamo, da to bude za mene prednost. Kada sam otišla na olimpijske igre, mi smo dan prije takmičenja došli u salu da vidimo, da osjetimo tu energiju, atmosferu i celu halu.
I ja sam videla, čovječe, pa ovo ništa nije drugačije nego od one lige tamo što sam ja bila. I ja tamo kad i ovaj tatam je isti kao kod mene u sali. Šta je sad? Ja izađem tamo, okej, bit će ljudi, bit će malo pritiska zato što svi očekuju, zato što je veće takmičenje nego inače. Ali ja znam karate, znam zašto sam došla ovdje i znam koliko sam radila i to je to. Sada deluje jednostavno ovo kad ja pričam, ali stvarno je tako. Mi moramo da pobijedimo prvo u sali našoj, na treningu i onda kad izađemo tamo gdje treba da izađemo, onda se pokažemo samo to što smo radili. Ja to tako vidim. I u medijima vas često nazivaju mentalnom gromadom i kažu da imate poseban pogled i da u stvari vi protivnice dobijate tim ubitačnim pogledom. Je li to istina? Jeste, to je istina. To je istina. Zato što dosta sa Roksandom provodim vremena i dosta se pripremamo zajedno. Ne samo u sali, nego i van sale. I on je nekako, mogla bih reći, odličan psiholog koji zna mene da namesti kako treba, da namesti moju glavu i zna tačno šta mi prija, šta mi ne prija. I ja sam neko ko voli da gleda dokumentarce, da čita knjige vezano u toj sferi, da kažem psihološkoj sferi. I nekako sam se na taj način pripremala i postigla to što sam zamišljala. Jeste govorili uvek u Tokiju pred svaku borbu sebi, to vas citiram, ja ovo mogu, ja sam šampion. Jeste, to sam pričala zato što je to jedina, mislim, to je jedino čisto i iskreno bilo sa moje strane i to me nekako motivisalo i morala sam da znam ko sam i šta sam i ponavljajući to svaki meč, to mi je davalo snagu i moje mišljenje da i te protivnice koje su radile samo su vidjele to i osjetile. Tako da kada sam ušla u salu za zagrevanje u polufinalu, kada smo radili polufinale, ja sam njima pokazala da sam ja ta, da oni znaju da sam ja šampion, da ću ja da pobedim. I tako sam, kada sam radila sa njim, ja sam osjetila to. Ja sam osjetila to povlačenje, ja sam osjetila da je to i da jednostavno samo treba da se zaustavi meč i da mi daju pobedu, da mi proglase pobedu. Ja sam izuzetno privilegovana što radim s jednim takvim sportistom. Njene mentalne mogućnosti su, kao što smo pokazali, neverovatne i meni je zaista svakog dana zadovoljstvo da sa Jovanom provodim vrijeme u sali i da gradimo iz godine u godinu taj njen šampionski duh koji je pokazala ove godine i na olimpijskim igrama i na svjetskom prvenstvu. Niste razumeli kako i zašto sportisti plaču kada su na postolju i kada svira himna. A šta se vama desilo? Ne, pa ja uvek sam bila sam, čovječe, kako plačete? Zašto plačeš? Mislim, nije mi jasno. Ja sam osvajala neke medalje i pela sam se na postolju, ali nisam imala taj osjećaj, tu emociju. Međutim, prvi put kada sam zaplakala je bilo svjetsko prvenstvo 2018. I onda sam shvatila zašto ljudi plaču, jer sam koliko sam radila, koliko sam želala to svetsko zlato i ja shvatam
kada oni proglase moje ime i ja kada se popenjem tamo, to je to. Znači, uspela si. Još krenula himna i to, emocije su skroz izašle iz mene. I, i imala sam taj moment isto na olimpijskim igrama u svlačionici kada sam završila takmičenje. Bila sam jako uzbuđena, nisam znala šta ću sa sobom, nisam mogla da se kontrolišem uopšte. I da kažem, ceo taj period i kada sam se vratila sa olimpijskih igara, imala sam neku, da kažem, ludu energiju koju nisam mogla da je kontrolišem. Bila sam previše uzbuđena i previše sam bila srećna. Dame i gospodo, Jovana Brković! Kada sam se vratila s olimpijskih igara, to su, da kažem, slali su mi ljudi mnogo poruka i slika sa svojom decom, kako su stavili moju sliku na krevet, kako su počeli da treniraju karate. Mislim da je to, pored te medalje koja je značila za mene i za celu Srbiju, to je jedan isto jako lep podstrek za decu, da ne mora da bude karate, samo da bude sport. Mislim, kako je vreme došlo, moramo da se fokusiramo na te stvari, da decu guramo u sport, da se sklone sa ovih kompjutera, sa ulice. Mislim da je Jovanina medalja mnogo značajna i nama to mnogo znači što smo prvi put predstavili karate široj javnosti na pravi način. Pokazali smo, posebno na olimpijskim igrama, Jovana je demonstrirala jedan psihološki stav prema borbi, prema takmičenju samom, koji je prepoznao svako i ko se bavio sportom i ko se nije bavio sa sportom. Moj suprug ima 1000 poziva od ljudi koji su iz nekih sportova, drugih kaže da sam verovao, na primjer, neko od poznatih sportista iz fudbala, ili da sam verovao da ću ja da se rasplačem zbog jedne karatiskinje, zbog karatea. Znači, ljudi jednostavno možda nisu imali pravu sliku o karateu, a sada Srbija i svet znaju da je to jedan predivan i divan sport i meni je drago jer su mnogi klubovi u Srbiji imali bolji upis ove godine, da je mnogo više dece zainteresovano za ovaj sport i to je možda i najvrednije što smo Jovana i ja donele iz Tokija. Od malih nogu preko prvih borbi pa do ove najveće pobjede sa Jovana je bila legenda srpskog i svetskog karatea Roksanda Antanasov. I šta sportista pomisli kad izađe na balkon? Uf, eto. Sad što sam pričala, ta cela energija koju nisam mogla da obuzdam. Ja sam pred olimpijske igre, tačnije godinu dana pred olimpijske igre, otišla u Beograd i otišla tamo stala ispred onog balkona i rekla sam sebi, ti ćeš ovde izaći, nazvala se Jovana. I nakon godinu dana Jovana se priprema da izađe pred balkon. Ja sad vidim ostali sportisti koji su izlazili, oni su bili jako mirni, staloženi, a ja ne znam šta ću sa svojim, ja se tresem tamo zato što mi se prvi put to dešava i jedva sam čekala da izađem, samo to da osetim tu energiju. I oni su me gledali, joj Bože, ova karatiskinja kuku. Međutim, meni nije interesovalo to. Ja sam samo htjela da izađem kad su me prozvali tamo da izađem. Ja sam mogla da se zaletim i da skočim onu masu, jer je to neverovatna emocija. Ljudi su me pitali kakav je osjećaj. Ja ne umem to da opišem. To stvarno mora da se doživi. Mi smo imali jednu posebnu želju i poseban motiv da zaista sa tog takmičenja dođemo kao šampioni i to je nešto što ne može da se meri ni sa čim drugim. A što se tiče izazovna, možda čak izazovnija je bila ova medalja na svetskom prvenstvu u Dubaju, gde smo, što se tiče psihološke strane i jednostavno svaki normalan trener i takmičar bi rekli posle tako velikog rezultata nećemo nastupiti uopšte na svetskom prvenstvu. Ali Jovana je meni prvi dan posle osvajanja zlatne medalje u Tokiju, ona me uhvatila za ruku, gledali smo mečeve težih kategorija
I ona je rekla, Roki, ja ću sve da ih pokidam na svetskom prvenstvu. Ja u šoku, šta mi kaže, juče je postala olimpijski šampion, ali to je nešto što je bilo u njoj i što sam ja znala da treba da uradimo pre svega zbog nas dve. Proba. Sve okej. Okay. Proba. Dobro, dobro, dobro. Ja sam i prava leđa, jesu, da ne, se ne pogrbim. Kako 10 treninga stane u 7 dana? Lako, lako. Ako se dobro isplanira, sve lako. Evo, počet ću od prvog dana koji, kada se probudim, popijem jednu kafu, doručkujem, pripremim se mentalno za prvi trening, odradim sve što treba na prvom treningu, nakon toga sledi oporavak, ručak i opet oporavak, jedna dremka popodnevna i nakon toga drugi trening. Eto, to je jedan, da kažem, jedan moj dan koji je funkcionisao proteklih 5 godina. Ona traži da jednostavno da je neko izbaci iz komfora. Šta to znači? To znači nekada joj postavite toliko težak zadatak da ona mora da se izbori sa sobom, da prelomi neke stvari u sebi, da se čak i sukobite sa njom. Znači, ne možete sa Jovanom da budete lepo. Možete, ali to odvede na sasvim 10. stranu. Jovana traži izazov. Jovana ne voli da je sve kako, onako lepo, da je sve mirno, da je sve tiho. Kod nje mora da se dešavaju razne stvari koje njoj pomažu da jednostavno sebe iznova podiže na sve viši i viši mentalni, pre svega, nivo snage. Da niste karatiskinja, sam kim bih ja sada razgovarala? Uf. Sa kim? Pa moj trener kaže da bih ja bila u kafani. sa jednim boemom. Ali moje mišljenje je da bih ja možda isto bila u sportu, ali bih bila jedna jako možda uspešna, mislim, ja vidim u sebe kao uspešnu osobu, jedna uspešna rukometašica. Da. Uspešno, pa makar to i bojem, jel? Pa makar i bojem, da. Kada smo kod bojema, volite li da idete u kafanu? Volim, volim. Kad imam vremena, jako volim da izađem sa prijateljima, da se lepo provedem, da to bude jedno, da to budu lepe, onako lepe pesme i uživam, da, volim. Koju pesmu naručujete u kafani? Ovo je priča o nama. Ko je Jovana Preković? Jovana Preković je jedna devojka koja studira Fakultet za sport i fizičko vaspitanje i imam stipendiju na Fakultetu Unije Nikola Tesla i živim jedan sasvim normalan život. Družim se sa svojim dragim ljudima, izlazim, treniram. Ista osoba koja je bila pre svih ovih zlatnih medalja. Bijete za medalju? Bijem za medalju. Ako veruješ, ako istinski veruješ, možeš. Otkud rupe u plafonu? Od naše specifične igre koju igramo pre početka treninga da bi se zagrejali i fizički i psihički. Malo pre ste rekli, to nije igra, u stvari to je rat. To je bukvalno rat zato što mi gledamo naš sport kao jedan težak rat koji mora da se po svaku cenu pobedi. Ko pobeđuje? Pa ja, naravno. Da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Koje slije tu? Hoj! Ko mi duguje 500 dinara? Ko mi duguje 500 dinara? Ajde, Dixi. A kad smo igrali, kad smo se kladili, imali smo jedno... To se kladili i to je bilo pokitljivo, hvala. I mi smo pobedile, naravno.
A zato dok je bio kamp, imali smo turnir. Odrao mi. Ne mogu da me odrao. Uroš, izgubio si i nisi dao preko dinara. Tako da ću ti sad. Molim. Ajde. Za loptu, za loptu. Jedan nula!